Dobar dan, kako ste, gospodine Vučeviću? Super, kako ste vi? Pa evo, dobro, baš razmišljam sad gde da vas ponudim da sednemo. Imamo ovde ove masažer fotelje, ne znam da li imate sitno tu. Imamo juice bar, nemamo baš puno izbora, gradska kafana ne radi od odavno. Pa dobro, rade drugi lokali. Ili da idemo u Kadu, ona je nekako simbol onog Spensa naše i vaše mladosti. Hajde. Biramo Kadu. Slučajno ili ne, ali evo ovde imamo, ovo je nekada bilo mesto sastajanja i okupljanja, ali tako? Sada mesto gde Opens organizuje neke svoje tribine, radionice, da, promocije. Ovo ostalo, ajte, izvolite, sedite onda ovde, možda će nam ovde biti zgodnije. Ma vidimo da je izbrendirano, da. Da, s razlogom. Gospodine Vučeviću, kakav je bio Spens vaše mladosti? Po čemu ga se najradije sećate ili po čemu ga pamtite najradije? Pa, znate šta, posebno 80. godina, to je bila velika, ogromna atrakcija za Novi Sad i svi smo provodili ne samo te sportske aktivnosti, nego gledano slobodno vreme i bilo je mesto kupljanja i druženja. Nije bilo sve tako dostupno kao što je danas, u smislu da se ipak, možda bio neki strožiji red, a to govorimo u pozitivnom smislu. 1991. kada je bazen otvoren, zatvoreni bazen kada je počeo da radi, to je bila onako baš velika stvar. Dakle, Novi Sad, mislim, samo u hotelu Park imao neki mali bazen. Koji nije bio dostupan svima? Nije, pa bio drugačijim režimima. A provodili smo ovde vreme i na klizalištu. Mene je otac dovodio i učio da kližem. I za ledenu dvoranu sam posebno vezan. Kad ste poslednji put prošli kroz Spens, ali iskreno, znam da ulazite na službeni ulaz kada ovde ima nekih dešavanja. Kada ste prošli, jeste li svesni opšte situacije? Vi videli je svojim očima? Prošli put nešto sam, ne mogu sad da tačno kažem, ali nije tako davno bilo. Baš sam prolazio od ove strane, meni iza leđa sad od strane univerziteta, tu da sam prolazio, a najčešće prolazim ovo kad idemo gore, kad imamo neke događaje u ovim salama. Zvali su me od Bekašena utakmicu, nisam stigao da dođem. Najčešće sam vezan za sportske događaje ili neke druge manifestacije. Za te delove Spensa koji su i ole pristojno sređeni, pošto jesu u funkciji, ali taj deo od univerziteta, hotel Proma je bio donedavno, sada je tu i ima nešto lokala, ali dalje nije punim. Stanje oko lokala je, verujte, bolje nego što većina možda pretpostavlja. Ajte, recite kako je. Od 196 lokala, 179 izdato. 179 od 196 izdato. Naplata za kupnine ide na 98,5%. Što se toga tiče, i ja sam veoma, mogu reći potpuno zadnjeno, sam veoma zadnjeno, imajući u vidu da imaju konkurenciju, da ima puno lokala, da ima tržnih centara, da se, to nije Novi Sad od pre 30 ili 40 godina, da se potpuno promena klima, da je konkurencija daleko brojnija, veća i svaki dan sve modernije. To je da taj deo nije sporan. Mi imamo deo sporan oko prvog i drugog sprata, oko tog poslovnog prostora i tu i jeste ideja da ponudimo nove sadržaje, zato je Novi Sad i vladi, odnosno ministarstvu za obrazovanje, ponudio da centar, tako da centar za istraživanje veštačke inteligencije, poučavanje i istraživanje bude u Novom Sadu. Koliko smo mi daleko od cele te priče koja bi podrazumevala okupljanje mladih naučnika baš ovde na Spensu, da ovo bude jedan centar nauke, centar srpske pameti, da tako kažemo, u ovom momentu kada smo godinu dana nas deli od one ideje o rušenju Spensa, sada smo stigli do ideje o potpunoj rekonstrukciji Spensa, pa jeste, gospodine Vučeviću. Ali logično je da za tih poslednjih godinu dana nije puno ovde ni rađeno, ste raspisali onaj neobavezujući međunarodni poziv i za to vreme nije ni logično bilo da se bilo šta radilo ovde i ulagalo u ovaj prostor. Dakle, krećete i sad u ovu novu priču iz debelog minusa. A šta ona konkretno znači? U kakvom je trenutno stanju Spens kada su u pitanju održavanje samog objekta, instalacije? Znamo da krov prokišnjava, to znaju svi koji prolaze ovuda svakog dana, da je bazen hladan. Ne slažem se s vama da nije ništa rađeno. Mislim da je mnogo toga rađeno i da je rađeno na, pre svega, finansijskoj sanaciji Spensa. Zaboravili ste da kažete da smo mi drastično smanjili dugove Spensa sa milijarde na ispod 200 miliona. Zaboravili ste da kažete da smo smanjili broj zaposlenih. I broj zaposlenih nisam. To su vrlo bile krupne i složene odluke. To baš da je tako jednostavno raditi, to bi neko drugi ranije radio. Mi smo smanjili broj zaposlenih za trećinu. I to izveli jedan odgovoran, dobro balansiran socijalni program. Razgovaraju sa sindikatima, sa zaposlenima, sa poslovodstvom.
i videli ste, nije bilo nikakvog potresa. Reprogramirali dugove, skidali neka potraživanja koje međusobno jedni drugima dugovali po gradu i time rasteretili spens da ga spremimo za taj investicioni ciklus. Nije postao nikakvi deo rušenju spensa, nego sam ja u jednom trenutku, to je bilo pre nekih 15 meseci, imao potrebu probudim sveukupnu javnost koja je tako spens doživljava kao neki simbol, pri tome niko ne priča o nikakvoj idejama šta treba sa spensom. Ajde, svi imamo neki žal ili želju da se žal za nekim vremenima ili želju da spens nastavi dalje da radi. I kada god otvorimo tu temu i u skupštini grada i sa političarima, sa javnošću, to je sve, nek neko da pare, kako, gde, odakle, niko naravno neće time da se bavi ili malo njih hoće da ozbiljnije tome diskutuje. Ja sam rekao, ljudi, imamo nekoliko ideja, tri opcije su moguće za spens, da se pravimo se ništa ne dešava, da ga rekonstruišemo ili da gradimo novi spens. Naravno su se svi uhvatili ove ideje i onda su naravno pravili performansa da ja dolazim sa buldožer, rušim. I desit će se sad paradoks za one koji su to naravno pričali da eto, mene se optužuje da ću da rušim, a ja ću posle 40 godina i ove Dejanoviće da verujem da obezbedimo po prvi put kompletnu rekonstrukciju spensa. Činjenica je, ste iznali tu ideju, činjenica je da drugih ideja... Ono sam se vratio na prvo pitanje, kada smo se nalazili, to je bilo mesto kupljeno, nije bilo mobilnih, nije bilo ovih društvenih mreža, ali tako je bilo teže se dogovoriti, ali kada je bilo mesto nalaženo. Dobro, iz kada možemo da gledamo da neko ovde trenira, pa... Mislim se odbojkaši, ako sam... Ajde da proverimo i da vidimo u kakvom stanju sala u kojoj se igraju međunarodne utakmice. Se slažete? Slagao sam. Evo nas u Mrakači, što bi rekli, mladi Novosađani, da nije naše rasvete, ne bi ništa skoro videli, iako je 11 sati pre podne, gospodine Vučević. To je spens danas. Pa da nije to bio spens juče i prekriče, tako bi vam rekao, da nije... Nemojte pogrešno da razumete. Ne krivimo mi, niko ne krivi aktuelnu gradsku vlast. Niko ne krivi ovo. Ovo je problem. Ovo je decenijski problem. Aleksandra, ne pričamo o krivicama, pričamo o realnosti. Realnost je to da postoji samo jedan predlog, da bez obzira na te vaše pozive, niko i od vaših koalicijonih partnera nije iznao ni jedan predlog u vezi sa... Pa zar ne očekujete od njih? Pozvali ste da pomognu, da daju predloge, da daju rešenja. Jeste li čuli i jedno? Jesam, da dam više para iz budžeta svima. Svima najlakše. Pustite to, sve je dobro. Svi rade i bore se koliko umeju, a neko mora donositi prave i teže odluke. To je normalno i to je pristojno u funkcionisanju grada. I ne očekujem da neko drugi izađe i kaže mislim da to i to treba uraditi. Zaista to ne očekujete? Zato nije logično... Govorim iskustvo da je tako. Ne govorimo o stručnoj javnosti. Ne govorimo o stručnoj javnosti, ne govorimo o ljudima koji su... Eksperti za različite oblasti i iz građevinarstva i urbanizma, zaštite životne sredine, novih ekostandarda, ljudi iz sporta, govorimo o njima naravno. I sa njima pričam vrlo rado. Ovo mislim da u politici se očekuje da ja kažem šta, ja sam izabran da predlažem i da kandidujem neke ideje. Očekuje se i normalno je da svi kandiduju ideje i da svi daju predloge. Rekao sam da nisam čuo nikakav predlog. Da smo nekoliko puta u Skupštini imali ozbiljne debate oko spensa i da niko nije rekao je, mislim da treba to i to da uradi. Samo sam čuo, treba čuvati spens. Kad kažete, ok, znate li koliko spens košta na godišnjem nivou? Ne znamo, koliko košta na godišnjem nivou? Ja ću vam kažem da mesečno troši 50.000 evra za struju, 50.000 evra za vodu i 50.000 evra za grejanje. A zarađuje? A manje od toga. Ajmo unutra da vidimo. Govorim vam... Ko je zadovoljan ovom situacijom, kakva god da je... Postoje ljudi kojima ne smeta u kakvom je stanju spens, a zbog kojih mi dolazimo ovde. Ova dvorana je sasvim solidna stanja. Pa sve i da nije, mi bismo bili ovde zbog odbojkaša Vojvodine, tako? Tako je. Državni prvaka imaju veoma važan meč, dvomeč sa beloruskim protivnikom. Sa nevalom Šahtjerom za borbu, odnosno bore se za ulazak u Ligu šampiona. Oni su nas navikli na uspehe, ali nisu vas navikli na to da čujete šta je njima potrebno sutra i u kakvom spensu bi oni želeli da rade. Ja mislim da čujem i razumem kakvi su zahtevi i očekivanje sportista, ali ne samo sportista, nego i rekreativaca i javnosti. I sprem toga se i vodimo, zato se borimo da
obezbedimo sredstva i da priprema dobar projekat rekonstrukcije. Rekonstrukcije smo samo danas. Kažem ja, dobar dan, dobar dan. A samo vam kažem, Aleksandar, nije to tako bilo pre 6-7 godina. Evo, tu su ljudi iz kluba, pretelo je gašanje kluba. Znate šta, kažem ja gradonačelniku, vi ste nas navikli da volimo Spens, ovakav kakav je, ali nas niste navikli na to da mi čujemo šta je vama potrebno. U ovom Spensu u kojem je mrakčina, kroz koji smo prošli, koji prokišnjava i tako dalje. Nije svuda mrakčina, nema pričate u hodniku, vidite kako ovde lepo svetli. Nisu ni svi gradonačelnici kao gospodin Vučević da čuju šta stvarno imamo da kažemo. Tako da imamo sreću da imamo gradonačelnika ovako. Je li došlo vreme konačno da se reši ovo pitanje Spensa? Definitivno. Mi smo najsrećniji bili prošle godine. Vidite Boška da će pobedi Belorusa. Da, da. Oni će pobediti, pa na Poljani da igraju pobedit će, ali tako? Tako je, mi smo spremni. Ali svakako da bi i nama i drugim ekipama mnogo značilo kad bi se Spens renovirao, jer svi smo svesni koliko je godine prošlo od kada je Spens napravljen. U kakvom Spensu si ti počinjao svoju karijeru? Sećaš li se? Pa onako, sećam se u tragovima. Da, dobro. Spens je i dalje, evo i ova ekipa Belorusije koja je došla, stvarno su bili zadivljeni izgledom Spensa u smislu veličine. Dobro. Ali jednostavno i njemu je vreme da se... Dok nisu ušli unutra, dobro, i otišli u svlačionici, recimo u toalete. Dok nisu sve te stvari videli te detalje, tako je. Ne krivimo mi... Ne pričamo o krivici, pričamo. Ne pričamo o krivici, mislim da nemamo vremena više da tražimo uzrok, nego hajte da vidimo kako će biti rešene posledica onoga što je decenijama tavorilo i tražilo se rešenje ili je samo gurano po tepih. Naravno, mi pričamo sve vreme sa ljudima koji su iz sporta, koji koriste Spens, kojima jeste namenjen Spens u ovom sportskom delu. Ne samo profesionalcima, nego i nama rekreativcima. Kao što i kod projekta Atletskog centra, direktno učestvuju ljudi iz atletike i daju svoje mišljenje, sugestije, tako i kod rekonstrukcije Spensa, kada krenemo u projekat, naravno ćemo pitati ljudi sporta šta je to što treba da jedna sportska sala sadrži i da imamo zaista salu koja ima sve uslove da održava najbolja i najprestižnija takmičenja i nacionalna i evropska i svetska, ali da imamo i razne događaje, da Spens radi 365 dana. A nadamo se da ćemo imati i Ligu šampiona i da će odbojkaši iz male preći u veliku dvoranu. Mada oni vole više malu dvoranu. Ima intimnija atmosfera. Ja ih stalo pitam što igraju u maloj dvorani, oni vole malu dvoranu. Pa dobro, kad će doći vreme to da čujete što oni misle? Zar nije vreme bilo da sad? Pričamo stalo, pričamo sa njima, sa vaterpolistima, sa borilačkim sportovima. Stone, to mi se jere smo skoro obišli. Pa sa svima pričamo. Mnogo sportova je ovde. Očekujemo i zvanični poziv gradonačelnika da predsednici klubova koji koriste Spens dođu na jedan zvaničan sastanak, da iznesemo i mi naše ideje. Verovatno ćemo i malo i da preteramo sa nekim očekivanjima, znajući... Vi uvek tražite više, znate već. Pa naravno, ali ono što nas raduje, 50% naših gledalaca na mečevima su deca. Toaleti ne mogu da izgledaju kako izgledaju, dakle moramo da krenemo od toga, od najosnovnijih stvari, pa nadalje od samih uslova treniranja, a pošto sam iz energetike, znam i koliko bacamo energije u ovim hodnicima, tako da definitivno je mnogo prostora za rekonstrukciju. Mislite da je Novi Sad spreman da sveobuhvatno se postigne jedan konsenzus sveobuhvatni po pitanju rešavanja budućnosti Spensa? Novi Sad ima ozbiljnog čoveka sa ozbiljnim idejama, sa ozbiljnom voljom i ozbiljnom hrabrošću da rešava probleme i to pokazuje već 7-8 godina. Da ne budem ja sad PR gradonačelnik, ali zaista je neko ko zna da preuzme inicijativu i da rešava probleme. I ja sam siguran da je Spens sledeći objekat i čak mi je samo žao što nije po prioritetu pre stadiona i nekih drugih stvari. Dakle, mislim da je Spens bi trebalo da bude prioritet. Naravno, pričam kao predsednik odbojkaškog kluba. Naravno, dobro. Mislim da to treba sagledavati kao jedinstvenu celinu. I Novi Karađorđe i Spens jeste pravljenje jednog novog klastera. I juče smo imali sastanak oko projekta stadiona, odnosno približavamo se tom projektu koji već može da ide u konkurs. I već kako ćemo napraviti novu parkovsku površinu na Bulevaru Oslobođenja, imati i nove objekte, nove sadržaje, znači potpuno ćemo da otvorimo onaj bulevar kad bi išlo od promenade, kaže Maksima Gorkog ulici, da to otvorimo kao šetalište i nama ćemo naformirati novi park, da sačuvamo i napravimo jedan mali amfiteatar oko, mislim da je to prva telefonska centrala u Novom Sadu koja je pod posebnim režimom. Sad se ni ne vidi pod zaštitom, tamo bukvalno zabačeno. Ovo treba predstavlja jedan novi deo grada sa sadržajima koje ima i da bude zaista na ponos grada za, ne znam, narednih 40 godina, za neke nove generacije. Mi da se odužimo onom što su nama ostavili naši očevi i dedovi i da sad da nastave neke nove generacije dalje, da čuvaju, da stvaraju nešto novo. Imamo novo imeno. Aha, mi sada, evo, ja neću iseći to u montaži, hoćete nešto gradonačelniku da poručite, obećavam da nećemo izbaciti montaži. Ne?
Niko ništa. Da me poruče, treba pobede Šahtjer. Pa pobedit će, pustite. Oni će se njihovo uraditi, pošto mi svi sumnjate u to. Pa svi igraju, pustite to, pa nijedni su... Pa igrajte vi sad političari, na vama je red. Ne igraju političari, sportisti igraju. Mi treba stvoriti ambijent da ljudi igraju. I da imaju uslove da treniraju i da se bore. To je to. Kao što uprava treba da obezbedi sve one sredstva koje treba, grad da stvari ambijent, da napravi novu halu, da ne bude pretoplo ni prehladno, da imaju novi G-floor ili ne znam već šta treba da bude, da gledalcima bude komotno, da imaju sadržaj, što je to, nema šta, momci igraju odlično. Kad ćete sesti s klubovima da se dogovorite? Sešćemo, nismo nigde zakasni, ne bojte se. Čak nađem pare za projekat, treba i 1 000 000 evra, samo za projekat. Pa ispada da onda pričamo u prazno. Ne, pričamo u prazno, ne. A sad kažete da grad koji je u suficitu nema novac za rešavanje pitanja Spensa. Imamo, pravimo i radimo na tom. Trebao je napraviti suficit. To niko ne spori, da ste krenuli iz debelog minusa pre... To se ne meri, niko to više, to se više ni ne boli. Ali imate i druge stvari, znate, imate Spensa, imate kanalizaciju u Veterniku i na Klisi. Imate vodu na Bockama. A imate 150 starih autobusa u GSP-u. Šta hoćete time da kažete? Imate nedostajeće kapacitete za obdanište. Dobro. Imate Evropsku prestonicu kulture. Dobro. Imate potrebu da rekonstruišete škole. Da školske sportske sale opravljate i da rekonstruišete u očajnom stanju. Mislim, nije samo jedna tema. Imate mnogo tema o kojima treba voditi računa. Nije samo kao i nemate para, sad ne date im. Pa imamo, ali moramo da rasporedimo na sve ove stvari. Ne smemo da ugrozimo neke druge stvari. Treba projektujemo nove mostove. Treba se borimo da gradimo nove mostove. I to nam treba. Treba da radimo biciklističke staze. Širimo pešačku, da rešimo parking prostor, da radimo garaže. A niko da ne spori, ja ne znam što želite da ovim doporučite. Hoću da poručim. Spens je jedan od prioriteta. To hoćete da kažete ili još uvek ne znate da će... Znam da mi je prioritet. Jeste nam prioritet. Samo kažem da ima čitav spektar izazova, neću reći problema, izazova sa kojima se nosimo. I nije pitanje samo dobre volje, nego je pitanje i sposobnosti da obezbedite novac i da ga dobro planirate i da idete u realizaciju. Ljudi obično, ja ne zameram, imaju percepciju, pa samo neko da to hoće, to bi bilo rešeno. Pa nije samo to, nego mora da pripremi sve to, da obezbedi, pa onda da se ide u realizaciju. A volja je nesporna. Vi kako vaši, kako sami kažete vaše kolege? Spes je prioritet, spes je prioritet, jedan od prioriteta. Ajmo, ajmo, svi. Ajmo. Ajmo, Boša, ko priča? Ko je najbolji? Boša! Kvalitet dostupan svima u Lesnini Novi Sad. Lesnina, podvučeno žutom. Jabuke Ajdared 59,90, Merix 10 kg 999 i u novom Univer Exportu u Obrenovcu Univer Export, naše najbolje. Prevencija, lečenje, rehabilitacija, kardiovaskularnih i reumatskih bolesti, spoj lepote, uživanja, zdravlja. Dobrodošli u Institut Niška Banja. Gomex, vikend akcija. Dimljena pečenica kilogram 549,99, sok Pepsi duopak 2x2 litra 149,99. Šešir na krivi, lakše se živi, baš Gomex. Komšija, svaka čas. Hvala komšinice. Tata, vidi pa dobranac. Gospodjo, sve je u redu, malo me samo zaneo severac. Vama domaćine, svaka čas na izboru, ja nikad na bolji crep nisam sleteo. Toza Marković. Matijević, akcija mesa, 100% domaće, svinski kare, 399, juneće grudi, 369, uvek sveže sa naše farme. Industrija mesa Matijević. Po
Postoje trenuci kada vam je novac potreban odmah. Keš krediti, vaša NLB banka. Kvalitet dostupan svima u Lesnini Novi Sad. Lesnina, podvučeno žutom. Problem ili izazov, gospodine Vučeviću? Mislim, izazov. Šalo na stranu. Izazov. Ovo će mnogo da košta. Hoće. Mnogo da košta, a niko neće odgovarati za decenije propadanja Spensa i za to što je doveden u ovakvu situaciju. Evo sad se penjemo uz ove stepenice. Ima to i objektivnih i subjektivnih razloga. Verujem, gospodine Vučeviću, sećate se nekad ovde gradska kafana, ovde sve vrvelo, sada je pustoš, nemate. Osobno još dok je smelo da se zapali cigara, onda je dobro. Da vam kažem da posle restriktivnim merama odmah su ugostiteljski objekti koji su unutra slabije radi. Da. Realno je to tako. Napravila sam digresiju. Ima objektivnih i subjektivnih razloga zašto je do ovoga došlo, ali činjenica je da će ovo mnogo da košta. Objektivnih da je i država i društvo i grad prolaze kroz težak period, da je bio period rata, raspada i države, sankcija, bombardovanja. Prosto nije bilo para, nije se ni razmišljalo o tim stvarima. Spens je bio nešto i boljem tad stanju, sigurno. Nisu gledali šta će biti za 20-30 godina. A onda je bilo i godina, politika, i decenija. Bilo je loših politika, loših uprava. Nije se o tom uopšte ni mislio. Nego se mislio ako se nešto zameni tako fasadno, da je to to. Prosto nije se održao. Niko nije se pričao o viziji. Šta je vizija Spensa? Koliko ovaj objekat možda traje? Šta je projekcija za njega? Kako ga zadržavate dalje? Šta se dešava kad Srbija posle 5. oktobra 2000. odlučuje se za tržišnu privredu? Vi tada donesete odluku da ne ste imati više jedan shopping centar, tržni centar, nego otvarate tržište. Vi ne možete da zabranite konkurenciju. Ne možete da kažete kao sad ne može niko više da ima tržni centar zato što mi imamo ne znam šta. Znači, prosto dozvoljavate da se pojavljuje konkurencija, privlačite, tražite konkurenciju, tražite da dolaze veliki brendovi, velike kompanije. Hoćete da imate to u svojim gradovima, ne da idete u druge gradove. Ima priča da ih je neko namerno skretao sa Spensa na neku drugu stranu, neke druge tržne centre. Pa nije istina, Aleksandra, nemaju oni interesovanje za Spensa. Pa u ovakvom stanju, zašto nema, bi imali? Ne može. To su firme, govorimo o tržnim centrima koji postoje samo u Novom Sadu, o velikim kompanijama. To su svetske kompanije. Oni imaju potpuno drugi koncept rada u odnosu na Spensa. Oni nemaju potrebu da se bave sportskim terenima, nemaju potrebu da imaju ovolike hodnike ovako, nemaju potrebu da imaju ovako sistem. Treba to rasladiti, zagrejati. Zato što oni dovode neke brendove, robne marke s kojima imaju ugovor, pa ne mogu njih da dovedu, kažu sad vi ćete ovde biti. Oni traže standarde koje moraju da ispune. To je to. Ja pretpostavljam, gospodine Vučeviću, surova tržišna pravila. Da bi rekonstrukcija Spensa, kako da je nazovemo, koštala recimo kao izgradnja jednog novog mosta. Zavise koga. Ako govorimo drumskog, manje. Manje, ako govorimo pešačko-biciklističko. Tako. Ima neke procene prve, preliminarne, ali ponavljam, nema gotovog projekta. Pa da, to čekamo, finalu, to smo razumeli. Od 27 pa do 35 miliona evra. Od 27 do 35 miliona evra. Bez da se radi kogenerativne stanice, bez da se rade... Šta su te stanice? To je znači da vi proizvodite posebnu energiju i da imate još... Znači, koristeći da su to toplotne pumpe, neke druge potencijale, obnovljive izvore energije, vi proizvodite i struju i imate, da kažem, jednu autonomnost, čak mogućnost ako više proizvodite i da možete da prodajete u sistem elektroprivrede. Ali to je sad možda, to jeste predviđa kao treća faza. IBRD nam je rekao da bi trebalo da imamo u tri segmenta, u tri dela. Prvi je ono što je najhitnije, što su rekli, to je trebao još juče, to je bazen. Ja, zatim, zašto je bazen hitan toliko? Pa zato što od 1999. curi. Ali bezbedan, gospodine Vučeviću. Bezbedan je, ali mora hitno da se rekonstruiš. Od 1999. curi. I u vrlo lošem stanju, potpuno zapušten. Pokušana je sanacija prethodnih, bukvalno evo 20 godina, sa nekom hidroizolacijom, ja ne znam to stručno da se izrazim, naravno nije urodilo plodom i mora se radi kompletna rekonstrukcija. Mi smo spremili u budžetu za 20-40 miliona dinara. Ima projekat, renovirat ćemo ga i pokušat ćemo da uradimo nešto šire, ne samo školjku bazena koja je u najlošijem stanju, nego da uradimo ono što kažu plažni deo oko bazena, da ga napravimo u jednom modernom dizajnu s najboljim materijalom, najboljeg kvaliteta, da zamenimo one sedišta, odnosno tribine, odnosno da rekonstruišamo taj ceo polje bazena, da celo kažem, a školjka bazena je zaista u vrlo lošem stanju. Ponavljam, ja sam
bio frapiran kad sam dobio zvanične podatke da je od 1999. A kad ste vi to saznali? Ja sam ga saznao pre par godina. Mislim, bavimo time, naravno. Radili smo projekat. 2016. smo radili, 16. smo krenuli, 17. je pogrešno sada. Mnogo me cifara pred očima i u glavi. Smo radili projekat sanacije bazena. Dakle, novac je za to obezbeđen, to je prva faza. 40 miliona dinara smo obezbeđeni. To je prva faza, je li to dovoljno tih 40 miliona? Verovatno da, ali verovatno ako budemo radili nešto složenije uređenje celokupnog tog objekta i poteza, mislim da ćemo morati dobiti. Dakle, to je ta prva faza, pretpostavljajući za to vreme korisnici bazena biti izmešteni na bazena Slanoj Bari ili većim gde. Kako da uklopimo sve to, da klubove organizujemo da mogu da idu na Klisu, odnosno Slanu Baru, na bazen, da mogu da imaju škole plivanja, da imaju rekreativce, da imamo utakmice, da igraju se lige normalno. To će biti stomu. To je faza broj 1. Koja je faza broj 2? Faza broj 2 je najteža i najveća. To je zamena, odnosno obnova krova, gde ostaje velika dilema o kakvom je stanju krovna konstrukcija. Njihove predloga se gore stavljaju i solarni paneli. Pitanje je da li mogu da izdrže postojeća krovna konstrukcija. I veoma je upitno i postojeće stanje krova i bezbednosti. Zatim, zamena fasadnog omotača. Znači, spens ostaje sa izgledom kakav ima, ali se menja celokupni fasadni omotač. Rekonstrukcija stepeništa, rekonstrukcija svih ulazno-izlaznih pravaca. Ovo je, evo vam kažu, ovo ne postoji nigde da ovako držite otvorena vrata. Da je ovo hotel Proma i onda se ljutite što to kaže. Pa ne, nego ovo sve plaćamo, sada energija se troši. Da svi razumemo ovo što mi mislimo da to sve je okej, da je normalno. Eno i ona tamo dole, vrata su vam skroz otvorena. To je to. Jeste se pitali nekada kako? Čekaj, samo da završem. Zamena rashladno grejnih sistema i zamena rasvete, odnosno stavljanje moderne LED rasvete, da mi ne kažete kao vaša ekipa mrakčina u hodniku. Jeste se pitali nekada kad su poslednji put ovi krovovi stakleni, oprani i kojom tehnikom se to... To radi. Verovatno se angažuje onaj, ja ću ih nazvati alpinisti, već ne znam niko to sme i možda spopi. Ja sam bio koklinac jednom gore. Pa ne mislim da se stalno radi. Ali ne mislim ni da je tu problem. Problem je što prokišnjava, što je u lošem stanju. A rekao bi da i materijal nije baš potpuno bezbedan. Dobro, znači za te sve naredne faze je pitanje koliko će koštati kada se bude projekat, projekti budu gotovi, analize projekti. Nama je zatvoreni bazen prioriteta, to ste rekli prva faza. To ćemo sami da radimo. Nama je cilj da radimo ovu drugu fazu, odnosno kompletnu rekonstrukciju spensa, to jeste poenta. I tu sa IBRD-em pregovaramo oko finansijske saradnje. Mi sad možemo dobijemo jako dobre uslove i da... Sa projektom... U smislu povoljni krediti. Da, su povoljni finansijski aranžmani. Mislim da ćemo imati s kamatom tako da bi nam, ne isplati nam se ni kad bi imali toliko sredstava u budžetu, a nemamo slobodni, da ih trošimo na to. Prosto će da bude kamata, ja verujem, tako ugovorena da i sa grejs periodom i na termin, odnosno, izvinjam se, na rok otplate prihvativ za grad, da to možda iznese. I onda moramo da nesemo svi onda u kojoj ćemo to da radimo. Ja sam za to da radimo. Pošto je donji deo je skoro ceo pod zakupom, slabije interesovanje za prvi sprat. Naša je intencija, naš je predlog bio ministru Šarčeviću da Centar za izučavanje veštačke inteligencije, Centar Novi Sad, koji bi pokrivao praktično Vojvodinu, bude ovde. Mi smo predložili da 600 kvadratnih metara se napravi i da možda skupljamo najtalentovaniju decu iz Vojvodine, iz ovog dela Srbije i da se spremaju za budućnost, da imaju najbolju obuku, da imaju najbolje profesore, da rade na najboljim tehnologijama, jer to jeste pitanje budućnosti i to jeste direktno ulaganje u budućnost. I imamo ideju, kultura nam je predložila da možda deče odeljenje gradske biblioteke, jer nam je nedovoljna ta čitaonica. Da, njima fali prostora. Da premestimo na Spens i da napravimo najmoderniju dečju biblioteku ovde na Spensu. I opet pomognemo time i Spensu, direktno grad, i damo mu novi sadržaj, damo mu novi kvalitet, ali da bi to sve uradili dugoročno, održivo, potrebna je rekonstrukcija celog objekta, za šta se borimo i to jeste bitka svih bitaka. Potrebno je da bude dobro klimatizovan, dobro zagrejan, da ne prokišnjava. Da se štedi. Ja ću vam, kad budemo u studiju, sad nisam nosio papire, da ne bih mogao dobro vam pokrenem. Da vidite koliko sad troši energije i energeneta i da vidite koja je projekcija sa rekonstrukcijom, koliko bi opala i koja bi bio cost benefit za Spens i za građane, za grad da to uradi. Ali hajte sad idemo tamo na ono mesto gde ste vi počeli
vaše prve, da tako kažem, sportske kor uči, gde svi učimo klizanje. Smo mi futbal tamo kod nas u kraju. Gde svi učimo klizanje. Išao sam ja na sajmište na otvorene klizavešta, to je još prvo bio. Aha, dobro. Ali pretpostavljam da je ledena dvorana jedna od najfunkcionalnijih dvorana ovde, pošto na bazenima... Najproblematičnije posle bazena. Zaista, ajte da vidimo. Jel znate vi iz bilo kog kraja Vojvodine da smo dolazili, da đaci dolaze ovde, da uče prve korake, da vide šta je led? Ja bih sad kao politička novinarka vas trebala pitan ko je kod vas na ledu trenutno, ali to ćemo za kraj razgovora. Ja smem to da otkrijem, to je rano još da im kažem. Aha, dobro, dobro. Idu izbori, vidjet ćemo. Evo, doveli smo vas na smrzavanje ovde. Dovoljala, da je na dvorana priroda, da je temperatura prilagođena tome. Ovo je veza vaša sa Spensom. Pa tu sam provodio dosta vremena. Iz vaše mladosti. Dosta sam vremena provodio tu i sa poštovanje. E, imamo domaćine. Da, dobar dan. Dobar dan. Kažem, doveli smo gradonačelnika ovde da se malo smrznemo svi zajedno. Pretpostavljam da je ovde temperatura u skladu sa potrebama, jel tako, i hokejaša i klizača. Možda malo zaboravljenih ovdašnjoj javnosti. Nepravedno. Jeste, ali s druge strane, mi se trudimo koliko je u našoj moći da ovaj lep sport, klizački, a pogotovo hokejaški, omasovimo. I u zadnjih nekoliko godina, kada je Vojvodina startovala ponovo sa mlađim kategorijama, sad smo na nivou nekih stotinak dečaka i devojčica, jako važno da i ženski hokej razvijamo u dobroj meri, negde oko 30% su tu i devojčice. I mi želimo da popularnost dignemo na višem nivou, naročito kod dece, ali je veoma važno, naravno, i naše učešće u Međunarodnoj hokejaškoj ligi, koja pleni više pažnje, što je normalno. I eto, tu zajedno sa Spensom pokušavamo u poslednje vreme i gradom, naravno, da sezonu klizačku produžimo. Inače, znate da hokejaški klub Vojvodina bio bukvalno pred gašenjem pre 4-5 godina i onda su ljudi, da kažem i legende kluba, ako se ne vrame, to je bio NS Gentleman, hokejaški klub Gentleman, ušli i krenuli iz početka, Vojvodina imala neke požare i katastrofe, nesreće i krenuli iz početka, igraju danas, ako se ne vrame, internacionalnu tu ligu, odnosno regionalnu ligu i šesti su trenutno. Zavisi kako ko je kola. Prati gradonačelnik ili ste dobro pripremio za ovu emisiju. Znate šta me zanima? Ne, pratim. Ja sam odrastao, moj otac je, ponavljam, bio veliki ljubitelj hokeja. Ja sam odrastao u onu čuvenu ekipu odborne ruske, sovjetske, Fetisa, Larino, Makarov i tako već išle. I pratim hokejašku ligu koliko mogu više ovu rusku, HHL, tako se zove, i naravno američku. Drago me što postoje ljudi koji se bore za hokejaški klub Vojvodina i za klizače. Posle bazena, najteže nam je, najkritičnije stanje nam je oko ledene dvorane. A šta je tu kritično? I pozicija, i neodržavanje, i... Može li ovaj led da traje cele godine? Ne može? Pa ovaj ne može sa ovakvim postrojenjem koje sada imamo, ali je nekada mogao. E sad, mi računamo da ćemo... U ovoj rekonstrukciji, jel da, odvojiti to klizalište i zajedničkog sistema i na taj način omogućiti da nezavisno rasteretiti praktično rasponni sistem Spensa, a da ovo može da radi cijele godine. Mi želimo da imamo klizalište 365 dana. Jer mi učestvujemo u ovoj međunarodnoj ligi, počinje 15. septembra, a jako teško možemo ovde napraviti taj led. I svuda u okruženju u augustu mesecu počinje sezona pripreme da bi se 15. septembra igrala. Pa mi se spremamo na suvom, na žalost, i onda odložimo par utakmica i evo ove godine smo najranije u zadnjih, ne znam, 7-8 godina dobili led 26. septembra. I time smo izbjegli da moramo putem u trećem kolu do slovenačkih ekipa, tako da je ove godine malo ranije nego prethodnih, ali kad dođe novo postrojenje, to mora da počne u augustu mesecu, kao u svim klizalištima u okruženju. Postrojenje, košuljica, cijelo postrojenje, ali ovdje će posebno se radi fasadni omotač zbog pozicije
strane, jugozapadne strane, klizališta zahtevaće posebno energetske omotač kako ne bi bilo spoljnog uticaja. Naravno, sa celim sistemom. To je najvažnije, ali još jedna bitna stvar ovde, kuburimo sa slačionicama i pošto ova ograda više nije po međunarodnim pravilima, ne možemo svetsko prvenstvo da održavamo zbog toga, a inače smo bili uvek uspešni u tome. Sada, kad se zanovi, mogla bi da se pomeri tamo toliko na ovu stranu, da se s one strane napravi slačionica. Da, ovo je jedino mesto... Da udaljamo od zida, praktično. Decu ne možemo... Da, ali u Spensu naše mladosti, ovo je bilo jedino mesto u Vojvodini u koje se dolazilo da bi se osetio led. U zatvorenom. U zatvorenom klizanju. Ima Subotica, imamo. Subotica ima otvoreno, ali tradicija klizanja u Vojvodini je dosta velika po svim gradovima, kad su bili... Bile još tre zime suda i po barama i kanalima u Krsturu. Mi smo išli par puta tamo da igramo s njima hokej. Bez obzira na sve probleme s kojima se suočavate, šampione imamo i u hokeju, imamo šampione i u klizanju umetničkom. Ja mislim da je na ledu jedna šampionka. Hoćete na led, gospodine Vučević, ili ste u cipelama? U politici sam manje više uvek na ledu, kako bih vam rekao. Tako je u politici. Navikli ste na to, ovo vam je kraj već drugog mandata. Mislim da je korektnije da mi budemo na suvome i da poštujemo neka pravila i da čuvamo ledeni umetnik. Pa možda Ana da dođe do nas, je li tako? Ćao, Ana. Ja sam Miloš. Ana. Drago me. Miloš, šta imaš, neko takmičenje sledeće? Da, imam, sutra putujem za Sloveniju i u subotu i nedelju sa takmičenjem za reprezentaciju Srbije. Bravo. Bravo. Koje si kategorije? To je dok uzraste? Pa ja sam prešla u stariju kategoriju, u mlađe juniorke i takmičim se sa starijima od sebe po 3 godine. A sama križeš ili imaš i par? Sama. Sama? Super. Baš mi drago, ja sam ponosno, nisam znao da imamo reprezentativku umetničkog priznanja. To dugo nismo imali, ja mislim. Nikada mi kažu. Nikada nismo. Nikada. Ana, jesi ti to znala? Pa, znala sam da u Novom Sadu nije bila nijedna reprezentativka prije mene, baš u blizanju, ali... Super, baš smo ponosni na tebe. Koja ide školu? Petr Šandor. To je kod mene u kraju. Da. Gde vežbaš kada ovde nema leda? Pa, mama i tata me vode u Bugarsku i tamo treniram leti i u sva poslednje 3 godine treniram u Bugarskoj i stvarno... Zato ćemo rekonstruirati da Ana i buduće Ane i neki drugi momci i devojke mogu da treniraju tokom cele godine. I hokejaši, a i ljudi da mogu da se rekreiraju. Da mogu da... Da ne idu naša deca u Bugarsku da se pripremaju. To je priča o mladima, to je priča o naučno-istraživačkom centru, to je priča o OpenSu, to je priča o budućnosti Novog Sada. Mnogi će dovesti u vezu projekat rekonstrukcije Spensa sa predizbornom kampanjom. Ja da vam pomognem, neće biti rekonstrukcija u predizbornoj kampanji. Ne može da stigne, tako da nema ništa od toga. Dobro, mi očekujemo u svakom slučaju narednom periodu... Mislim, nema ništa od toga da se priča o izborima. Ovo je strateški projekat, mi radimo i sa Evropskom bankom za obnovu i razvoj da bi bilo zaista urađeno kako treba i da imamo, neću kažem kontrolu, ali jednu podršku stručnu i finansijsku da možemo da uremo ovaj velik zalog, ovaj veliki izazov. Ovo je jedno od najvećih izazova s kojima se grad suočava. Da li će u ovoj predizbornoj kampanji, kada nam je jasnija slika i u ovim emisijama imamo priliku to da čujemo šta se dešava i u Novom Sadu i u novosadskim javnim preduzećima, ćemo videti da oni koji nisu dobro i odgovorno radili svoj posao će biti stavljeni na led. Aleksandra, vi ste uporni u tim pitanjima. Ja sam siguran da će i novi izbori doneti promene i da je to prirodno. Građani će pre svega reći šta i kako. Nismo mi ni ludi, ni glupi, ni gluvi, ali mislimo da je vreme da se za neodgovornost odgovara. Svakako, ne samo za neodgovornost, ima ljudi koji su odgovorni, su izgubili energiju, izgubili su tu volju, nemaju žar u očima da se bore. To da nam treba i nova lica i nova snaga. Ali ima puno ljudi koji nisu u politici, ali vam mogu biti podrška i svakako neki
partner u svim ovim stvarima o kojima smo pričali. Zato što govorite o mladim ljudima. Hoćemo li te mlade ljude videti na mestima vidjeti, ono na kojim bi mogli da iskažu svoj potencijal i držat ćemo vas ovde dok se ne smrznete i ne odgovorite nam na to pitanje. Aleksandra, ko će biti na ledu? Sigurno da će biti i novih i mladih ljudi. Nećemo da pravimo nikakvu segregaciju sada po životnom dobu. Apsolutno. Ali ćemo se truditi da imamo najbolje ljude u zrelim godinama, u srednjim i u mlađim godinama, da imamo i dame i gospodu, da imamo zaista, ona ponudimo najbolje kandidate. Da li to jednostavno nije, najteže jeste pitanje kadrovske politike, ali mislim da posle ovih 8 godina imamo i bolji pregled situacije koja šta i kako radio, tako da očekujete sigurno neka nova lica. Ne mislim po ključu. Ne po ključu, ne pričamo kao što, po ključu. Da se vratimo ono staro vreme kad je ispensi igrađen. Ne po ključu, ali mislimo da je došlo vreme da se vazalske nedele preduzeća, jer je zbog takvog sistema ispens došao u situaciju u kojoj se sada nalazi. Partijske podele preduzeća. Mogao bi se složiti s vama u jednoj dobroj meri. Nije samo to, ali ima i to. Mislim, i to može bude razlog. Nije samo to. Kažem, ponajbolji razlog je bio i teške godine, i sankcije, i raspad države, promjena sistema, promjene cene energenata, promjene naplate energenata prema Spensu. Mnogo je tu faktor. Kompleksno je pitanje Spensa. Nije to sad samo neko je nešto propustio, nego gomilali su se problemi i naravno počeo da kulminiraju i da predstavljaju jedan ozbiljan izazov. I da zaključimo na korak do rešenja, za sad za prvu fazu za rekonstrukciju bazena obezbeđen novac, znači potpunu rekonstrukciju da više niko ne bude ni postojao. Zatvorimo zatvoreno bazenu. Zatvoreno bazenu, a onda će se ići u naredne faze za koje je potrebno mnogo više novca za početak, da struka kaže kako bi to trebalo da izgleda. I ono što je vrlo važno, da ne bude tu zaboravljeno, mi smo pitali konsultante da li sme da se radi rekonstrukcija zatvorenog bazena pre ove kompletne rekonstrukcije. To sam htela i ja da vas pitam. Rekli su apsolutno ništa ne sprečava, ne sputava. Da im rekli, sutra opet morate to da rekonstruišete. Znači, ta rekonstrukcija bazena je kompatibilna sa sutra rekonstrukcijom celog Spensa. A ponavljam, jedna od najtežih situacija mimo zatvoran bazena jeste ovde u ledenoj dvorani, odnosno na klizalištu. I onda kada sve to prođe, da na zahtev Novosađana rešite i taj plato ispred Spensa, gde smo prvi put doživjeli da se staze za slepe koriste kao dekorativa u opremanju, u parternom opremanju. Svakako da... Pošto će pretpostavljam Spens biti prilagođen osobama sa posebnim potrebama, bit će sve barijere otklonjene. Da neće biti arhitektonskih barijera, odnosno bit će dostupan osobom sa invaliditetom. To je nešto što danas postaje sasvim prirodno i normalno da projektujete, odnosno predviđate. Verujem da će sazreti vreme i da se ponašamo društveno odgovornije. Moj ekip je hladno, ali vama prijatnije ovde na ovom minusu, gospodine Vučeviću, na promaj ili zamišljamo? Sve je lepo. Lepo mi je što sam s vama na terenu. Lakše i lepše nego u kancelariji. Kad biste došli u ledenu dvoranu i ovde prošetali da vas nismo mi dobili? Iskreno ne bi skoro. Ajte, dovešimo se i posle nove godine kad krene priča o rekonstrukciji bazena, recimo, ponovo. Hvala vama. Hvala vama.